Ćao svima, ja sam Luka Ćurčić, 4. sam razred. Danas ću da vam pričam malo o svojim radovima i o svojoj firmi koja se bavi razvojem video igara, Friski Fatal Games. Malo o početku toga svega. Pre nego što sam počeo da se bavim video igrama, odnosno prvo što sam počeo da radim zapravo jeste grafički dizajn i logo dizajnovi koje sam prodavao online. Posle toga sam prešao na web development kako sam počeo da ga učim u školi i radio sam razne projekte, razne sajtove za razne klijente, nešto za sebe, nešto za klijente. Jedan od njih je bio recimo Šimex autobusi koje smo vodili, koji su nas na ekskurziju vodili. Za njih sam radio sajt. I uglavnom sve mi je to bilo zanimljivo, ali sam hteo da pređem na nešto gde sam mogao da imam malo veću kreativnu slobodu i odlučio sam da počnem da radim video igre. Tad sam se upoznao sa Radovanom i zajedno smo krenuli da pravimo neke Android igrice koje su bile poprilično loše, ali su nam omogućile da naučimo da radimo u Unity Engine-u u kojem su urađene sve naše igre. Kasnije smo učestvovali na nekoliko raznih takmičenja gde smo opet sticali neko novo iskustvo, neko novo znanje. I onda nas je direktorka uputila na jedan događaj koji se zvao Game Up 2015. godine, gde smo za 6 dana napravili jedan mali demo igrice i pokazali ga ljudima i dobili iznenađujuće pozitivne reakcije i čak smo bili izabrani u top 5 igara. I kada smo dobili tako pozitivne reakcije, odlučili smo da napravimo čitavu igru od toga, jedan ozbiljan projekat. I nakon toga, narednih 8 meseci razvijemo Soulless, našu igricu, koja je postala prilično ozbiljan projekat. I sad se pitate kako smo tu radili uporedo sa školom, evo ovako, imali smo ovolike podnošnjake, jedno 6 meseci u školi, velike. I uglavnom to je bio jedan od lakših delova, pored škole smo radili 5-6 sati dnevno. I kažem, to je bio jedan od lakših delova, s obzirom da je to bio samo rad. Kada se igrica privodila kraju, morali smo da odlučimo kako ćemo da prodamo tu igricu. I tada smo odlučili da tražimo publishera. Publisher je firma koja se bavi marketingom video igre. I bili smo poprilično uporni, bili smo svesni toga za koga je naša igra namenjena i nekoliko publishera nas je odbilo, ali kažem zbog upornosti, na kraju smo pronašli publishera iz Kanade sa kojima smo potpisali ugovor u avgustu prošle godine i tada smo osnovali firmu. Uglavnom, taj završetak igre je bio najteži, baš zbog toga, zbog tih svih dogovora oko marketinga, oko rada i tada smo radili pa oko 15 sati dnevno, što uopšte nije malo i veoma je naporno. Ali uspeli smo da završimo i to je priča o Soulessu i razvitku, to je naš najveći projekat do sada, koji se trenutno prodaje na Steamu. I nakon toga smo Radovani odlučili da se razdvojimo sticajem okolnosti zbog nekih razloga. I ja sam nastavio sa Friskim Fatalom i šta dalje radim? Radim na novom projektu, igra koja se zove Void. Imam demo igre koji sam pokazao na jednom sajmu gde sam također dobio pozitivne reakcije, ali s obzirom da nisam još pustio javnost, ne mogu puno da vam pričam o njoj. Evo jedan screenshot iz igrice. Radi se o Android igrici, puzzle igrice. Uglavnom, trenutno sam u nekim dogovorima, tako da će uskoro biti malo više vesti o njoj. Kažem, ovdje sam napisao šta sam sve radio. Kada rekao sam logo dizajnove, grafički dizajn, web projekti, kasnije igrice. I dalje se pronalazim u svemu tome. Ni ja još nisam siguran gde će put na kraju da me izvede, ali vidjet ćemo. I trenutno radim na jednom novom projektu koji je vezan za augmentativnu realnost i koji ima najveći potencijal od svega što sam do sada radio. I u prilično je ranoj fazi, tako da ne mogu da kažem puno o tome. Ko ne zna šta je augmentativna realnost, ili ima neko da ne zna. To, ili igra neko Pokemon Go, kada vidite kroz uređaj sobu koju snimate kamerom i na njoj se pojavljuju. To je, Pokemon Go je jedan početak svega toga, Microsoft to razvija na mnogo većem nivou. Ove naočare omogućavaju mnogo više nego što to omogućavaju telefoni, tako da to razvija se nenormalno brzo i ima veliki potencijal. Tako je to novi projekat na kom radim. I to je moja priča do sada. Ima neki pitanja možda? Ako nema pitanja, to je to. Hvala na pažnju. Ćao svima, ja sam Stefan Belančić, idem u 4. razred zajedno sa Lukom i danas ćemo pokazati neki moj rad do sada. Do sad sam se bavio web developmentom najviše. Svi znate šta je web development, radili ste ga u prvoj godini, onako osnovno HTML, to je osnova web developmenta. Početak mog rada, razlog je bio jednostavan, došao sam kući, tata je rekao treba mi sajt za firmu, jel možeš to da mi završiš? I rekao sam mu mogu, ali pošto moje znanje nije dovoljno veliko da bi mogao ti ga završi, ne znam, za mesec dana. Rekao sam mu da mi treba veći rok i on je rekao nema problema, uzmi koliko ti treba vremena i samo mi završi to. I ja sam sedeo pored škole, učio sam nove stvari i završio sam ga nakon nekih 4 meseca, 3.
To se sad čini mnogo vremena, ali tada je meni to bilo, tad mi je proletalo jednostavno. I u početku mi se taj projekat svideo, sad mi se baš i ne sviđa jer jednostavno mnogo toga sam naučio posle i shvatam koliko je to zapravo prosto bilo. Ideje sam dobijao sa drugih web sajtova od nekih, da tako kažem, kolega koji su radili i davali mi naravno savete. Uticaj škole, sad znanje osnovno koje sam dobio u školi, naravno sam upotrebio, nagrađivao sam ga iz dana u dan. Savete dobijao sam od svih u školi, od drugara iz razreda, profesora, direktorke, svih zaposlenih bukvalno. Podršku, naravno, od također svih, najviše od profesora programiranja, Marinka, ne znam da li svi znate. On mi je pored škole pomagao i, iako to naravno nije bio sastavni deo nastave, on je bio otvoren za razgovor i hteo je naravno da mi pomogne, jer video je da je to nešto što može da mi doprinese u daljoj budućnosti. Sad, planove za budućnost, naravno imam učenje, programiranje tako da morate svaki dan nove stvari da naučite. Što se tiče zarade, nisam jednostavno mogao, naravno to je nekako normalno da nisam mogao da uzem pare od roditelja, ali imao sam planove za neki projekat, javila mi se jedna firma, nažalost nisam mogao da prihvatim posao, previše vremena oduzelo. Škola mi se tad činila mnogo korisnije jer to vreme koje ću provesti učeći za školu u daljoj budućnosti mi više doneti nego da sam sedeo i radio taj projekat. Što se tiče animacija, to je još jedna stvar koja me zainteresovala, do koje sam došao preko škole. Bio sam na praksi u 3. godini na Akademiji umetnosti, vjerojatno bili smo tamo juče sa 3. godinom. Na Akademiji umetnosti postoji smjer koji se zove animacije i vizualni efekti. Direktorka nas je tamo poslala i do tada nisam uopšte imao pojma šta su animacije. I kada sam tek zagrebao, da tako kažem, u taj svet animacija, shvatio sam koliko je to zapravo zanimljivo i koliko možete da budete kreativni sa animacijama, koliko različitih stvari možete da napravite. I to je nešto što želim da upišem, cilj mi je da upišem akademiju upravo taj smjer, tako da nadam se da u daljoj budućnosti ću moći da radim na animacija. Naravno, web development neću zapostaviti, tako da to su neki moji planovi za budućnost i neki kratak opis mog rada do sada. I to je to. Zdravo, ja sam Radovan Radasović, ja sam 4. godina i ja ću pričati o mojim kreativnim radovima do sada, kako to počelo, šta to znači zapravo i šta mogu da prenesem vama. Kako to počelo? Pa još kad sam bio mali Radovan, ja sam volio da igram video igre, Divno čudo, kao i sva ostala normalna deca. I ja sam zavoleo ih jako. Neki ljudi bi rekli da je to trošenje vremena, gubljenje vremena ili da je to ispiranje mozga, ali ja nekako ne mogu da verujem da nešto meni donalo toliko lijepih iskustva i naučilo toliko da je bilo gubljenje vremena. Tako je Radovan odlučio da napravi jednog dana svoju veliku hit igru koja ćemo doneti milione i vozit će luda kola i imaće najbolje devojke. I on je tako krenuo, jeste, imao možda 7 godina tada, ali to ništa nije značilo. Kako je krenuo, prvi korak jeste društveno učio, jesu animacije, što je bio jedan iskreno malo čudan korak za nekoga ko kreće time, zato što bio sam mlad relativno tada i nije baš prvi korak obično. Kako sam krenuo s animacijama jeste postala jedna online socijalna igra koja je zavisila od sopstvenih igrača da prave stvari za nju, da kreiraju neke animirane objekte, likove i tako dalje, da bi igra uopšte ostala živa. Već ti kreatori prodavali svoje kreacije ostalim igračima. Tako sam ja seo, mali Radovan, seo da pravi neke animacije, da prodaje drugim igračima, nije bio preterano dobar, ali naučio je tu i tamo po nešto i da radi. Mada shvatio je da kasnije ipak to nije dovoljno. Nije dovoljno samo da animira da bi napravio svoju veliku igru. Onda je odlučio da proba nešto drugo što zove skriptovanje, što je kao neka vrsta programiranja, sem što radi se na tuđoj igri, to jest dodaje se na tuđu igru. I tako on seo, krenuo nešto da učio skript, ja da bio još relativno mlad tada, pa nije baš ni razumeo šta radi, ali uspeo je tu i tamo po nešto napravi, čak i da otvori svoj server koji bi iznenađujući popularan, na koji inače potrošio, ne znam da li vidite, ali sad ćete vidjeti, 3000 sati. Dobro vreme potrošio, ne? Eto zašto nije prijatelj biologije.
Ali ipak na kraju krajeva to nije bilo to, zato što još uvijek je samo dodavao na tuđu igru, nije pravio nešto svoje. Ali mali Radovan jednog dana upoznao malu Luku. Dijelio njegove ambicije da zajedno voze luda kola i da zajedno imaju najbolje devojke, sam što moja bi bila naravno bolje. Oni su zajedno započeli svoju malu avanturu, gde su pravili neke manje mobilne igre, učili, i kao što rekao Luka, pišenja ta takmičenja. I eventualno došla je ta faza gde su započeli svoj prvi veliki projekat. Sve srećni, presrećni, ambiciozni, naravno nisu razumeli koliko je to zapravo teško i da postoji razlog zašto po nekako stotine ljudi radi na video igrama. Naravno da jeste bilo teško i iskreno, ali posle svega toga ciljali su, našli su izdavača, zapravo imali veoma dobre kritike. Da li su postali multimilioneri? Nisu, ali su shvatili da više nisu mali. Iskreno, čak i ako je bio svaki moment veoma težak i naporan, svaki minut je bio vredan toga. Zato što na kraju kraja bio sam obogaćen znanjem i shvatio da imam još ipak dosta toga da naučim. Posle toga malo sam odlučio da odmorim sa time. Nastavio da radim ono što najbolje radim, a to je da eksperimentišem sa raznim stvarima. Naprimjer, probao fotomanipulaciju jedne noći od ponoći do 6 ujutru, naravno opet dobro upršeno vreme. Primjeri samo. Koja je poenta cijela priča? Poenta cijela priča jeste da je u redu ne znati šta želite da radite, da je u redu možda ne znati kako želite to da radite, jer iskreno nema to beskorisno znanje, zašto sve se nekako nadovezuje jedno na drugo i vodi ka nečemu. Tako da ne postoji izgubljeno vreme, makar to bilo igranje video igara. Hvala. Evo ovako, pozdrav svima, dobrodošli. Moje ime je Aleksij Mišević, učenik sam 2. godine Računarske gimnazije u Smederevu. U ovoj prezentaciji ću vam se predstaviti, pričat ćemo o tome koja su moje zanimanja, šta ja radim i kako dolazim do nekih prihoda. Moje interesovanja i čime se ja bavim. Moje interesovanja su, inače, tokom mojeg života bila vrlo široka i išao sam na sve strane. Prvo sam krenuo sa preprodajom RP-a za LOL u 6. razredu. U 7. razredu sam onako otvorio jednu kao firmu i bio sam jedan od trojice koji su prodavali Riot poene u Novom Sadu. Posle toga me je počela zanimati malo više muzika. Sa muzikom se i dan danas bavim. Wow. Prvo sam krenuo iz čiste šale, bilo mi je zanimljivo kako je Skrillex i ostali popularni DJ-evi dominiraju scenom. Pa sam... Važi. Pa sam krenuo da pravim tranzicije s jedne pesme na drugu. To je ono što DJ radi, producent komponent pesme. Krenuo sam se bavim i produkcijom. Produkcija je inače malo teže, trebate naučite melodije, kakva je struktura pesme. Tako da ja u tim godinama bilo je teško, moram priznati, evo sad se isplatilo, sad za razliku od većine znam da komponujem. Najveće dostignuće je bilo 90.000 pregleda u 5 dana na mashupu od DJ Snake-ova pesma Let Me Love You, ali to nije način na koji ja zarađujem od ovoga. Ja zarađujem tako što napravim pesmu, napravim projekat i onda prodam prava na tu pesmu. Šta bi to značilo? To znači da neko im dođe, neki DJ koji ne zna da pravi, ili obična osoba, kaže ok, ja ću tebi dati pare, ti meni daj svoj pravo na pesmu da je kažem da je to moja pesma. I ja se složim s tim, pošto je ovo plaćeno. Jesen 2014. To je bio početak 8. razreda, mog 8. razreda. Prestao sam da igram igrice, uopšteno, nisam više igrao LOL, nisam prodavao RP, ništa. Fokusirao sam se na produkciju, na knjige koje su mi, tada bile izložene kao Charisma on Command, to je bila prva knjiga, jako mi se svidjela, jako što mi se korice svidjela, to je bio jedini razlog zašto sam počeo da je čitam, a posle sam shvatio i koliko u suštini knjiga korisna i dobra. Nakon toga, What Everybody is Saying, u suštini knjiga koja se bavi govorom tela, i tu sam već bio naučen na knjige, čitao sam ih redovno. Posle toga Thinking Fast and Slow,
zatim The Power of Habit, pošto nisam imao nikakve navike, i Unmasking the Face, ili ti čitanje emocija sa nečijeg lica. To spada isto u body language ili ti govor tela, ali ovo je ipak malo naprednije. Učio sam tako jedno godinu dana, čitao sam razne knjige, pohađao seminare, kurseve za marketing i preduzetništvo i pre mesec dana otvorio svoju firmu koja se zove Royal Revenue ili marketinška agencija, sertifikovana. Sertifikat sam dobio pre 5 meseci za marketing, znači za marketing. Čime se moja kompanija bavi? Pa moja kompanija radi marketing isključivo na socijalnim mrežama, s obzirom da smatram da je to mnogo bolja platforma nego onaj telemarketing kada vas neko nazove i prekine. Ovako izgleda početna strana mog sajta, koja je trenutno, ovo je nova verzija, tako da je još u izgradnji, radim većinom ja na tome, ali imam i par pomoćnika. Vidjet ćete sada gore u ćošku, ima dugme Language. Kad kliknete na to, izbaci vam ponuđene jezike. Srpski sam stavio, zašto sam prvo mislio da pogodim srpsko tržište, ali posle sam shvatio da sa par jezika mogu da pogodim i još prostorenje tržišta, na primjer portugalski i španski, cijela Južna Amerika je pogođena i Španija dole. Francuski, italijanski, zato što Francuzi i Italijani jako poštuju svoj jezik, a i opet stranci imaju veće prihode, tako da će biti u stanju da plate uslugu. Srpski, za naše tržište, engleski pogađam celu Ameriku, pogađam englesku i pogađam Australiju, a nemački, zašto da ne? U prethodnih mesec dana sam svojim klijentima doveo 89.470 novih posetilaca. Kad kažem novih, mislim i unikatnih posetilaca. Kako unikatnih, pa nije da jedna ista osoba refreshuje stranicu i onda se računa kao da je ušla 10 puta, nego jedna osoba kad uđe, to je to i to se važi kao jedan. Možda uđe na njih 100 puta, važi će se i dalje kao jedan. Ovo su podaci od subote kad sam radio na ovoj prezentaciji, sad je negdje oko 96-97.000. Sad naš proizvod, koji je moj proizvod? Moj proizvod je da dovedem drugim ljudima više publike, u zavisnosti od toga na šta žele da rade, na primer umetnicima dovodim publicitet, takođe dovodim i radnjama, ali više umetnicima u following i tako dalje. Manjim biznisima kao i većim dovodim kupce, što je inače njima najvažnije, ili mušterije. I ono što svima donosim je veći prihod. Na kraju dana oni će svi imati veći prihod zato što smo ih izreklamirali. Uspeh. Tražio sam juče od preduzetnika sa kojima radim da mi pošalju njihove statistike o prihodu kad su stupili sa mnom. Dobio sam trenutno 2 odgovora, pošto malo sam kasno pitao, ali nema veze, ovo jako dobro pokazuje. Kao što vidite, ova gornja linija je njihov net profit ili čisto zarada, njihov prihod, a dole vidite koliko sam ja uložio u reklame. Ova kompanija je isključiva, zbog ugovora o poverljivosti, ne mogu da kažem koja je, ali krenula je sa 8.500 evra. Ja sam tu investirao u reklamu, uložio sam 110 evra na prvu kampanju, zarada je skočila za 110.000 i zarađivali su 9.600 evra. Ja sam onda tu oborio, pošto sam znao da izlazi njihov novi proizvod, oborio sam novac koji smo trošili na kampanje u narednih jedno 20-30 dana i kao što vidite, tu su postala je konstantna donekle, postao je konstantan profit, onda je opao zašto smo tu skroz skoro isključili kampanju i onda kad izašli novi proizvod, kad smo skupili bazu ljudi koji su čekali, investirao sam 190 evra u tu kampanju, to je ovdje negdje malo više desno i samo vidimo nagli porast na oko 12.000 evra čiste zarade. Takođe, ovo je slika iz novembra od jednog preduzetnika, nije imao novije informacije, niti je slikao sad u skorije vreme. To je bilo koliko je on tada imao novca na skrivnom računu, koji je inače bio za njegovu kompaniju. Kad smo nas dvojice stupili u posao, on je imao negde oko 5.000 evra. Ja sam na njegove reklame dosta investirao i izabrao vrlo napredan paket. Ova je njegova zarada danas.
uspeh, imamo uspešnih 48 klijenata u poslednjih 6 meseci. Agencija je tu 1 mesec, a ja inače koji sam radio taj posao radim već 6 meseci. Što bi značilo 48 klijenata, neki su moji, neki su od agencija, ali moja agencija, tako da je to isto kao da sam ja banka radio. Cene, kao što vidite imamo običan paket, standardan paket, napredni paket i Royal paket. Ja sam preporučam Royal paket. Kao što vidimo, Royal paket inače ima vrlo napredne ponuda, tako da kažem, ili svojstva. Svuda je odličan marketing na socijalnim mrežama, da li što veći paket, to više mogu da investiram u kampanju, ali Royal paket koristi jedan specijalan algoritam ili strategiju koja donosi mnogo veće prihode, zato piše marketing na socijalnim mrežama 10x, zašto je 10 puta efektivniji od drugih. Učio sam od ljudi kao što su Bob Proctor, ne radi ovo, pa ne nazi klikać možemo Bob Proctor, Dan Kennedy, Tim Ferriss, Mike Pillard, Frank Kern, Neil Patel, Grant Cardone, Jason Capital, Eben Pagan, Gary Vee, Ty Lopez, od koga sam inače dobio sertifikat. Do sada sam vršio 16 programa ili kurseva vezanih za marketing, biznis i SEO. Pročitao mnoštvo knjiga, napravio odličnu mrežu, otvorio uspešnu agenciju za marketing i stekao neprocenljivo iskustvo. Planovi za budućnost, moji planovi su da i dalje pohađam školu, da budem primeran đak, ali da svoju agenciju podignem na veći nivo time što ću ući u partnerstvo sa još nekom firmom koja se bavi ovim sličnim, samo na drugim prostorima. Hvala. Evo, pozdrav svima mnogobrojna publiko. Svoju prezentaciju ću početi s jednim pitanjem. Koliko od svih vas ovde u prostoriji zna ili ima predstavu čime se ja bavim? Znači, džabe sam pravio ovo. Dobro. Uglavnom, ovde neću pričati o nekim svojim uspesima, zato što njih možete pronaći na internetu. Pričat ću o onome čime se ja bavim i daću vam nekih par saveta ukoliko budete vi želeli da počnete da se bavite nečim. Ja sam Aleksa, idem u 2. godinu i ovo je moj YouTube kanal koji broji više od 200.000 pratilaca i mesečno dobije približno 1,5 milion pregleda. Trenutno ima negde blizu 27 miliona pregleda na svim klipovima, najpopularniji video ima pola miliona pregleda. Ne radi. Okej. Da li ima neku predstavu ko je ovo? Okej. Ovo je jedan momak koji je radio novinski članak, to jest bio je zaposlen kao novinar i jednog dana dobio je otkaz, zato što su mu rekli da njegovi članci, njegove rubrike koje je uređivao su dosadne i da on apsolutno nema mašte i da treba da menja profesiju. Inače, ovaj čovek se zove Walt Disney, koji je napravio Disney kompaniju koja je pravila onoliko divnih crtača, tako da iz ove priče želim da vam kažem da ne slušajte šta vam drugi kažu. Sada, šta tačno radim da bi izbacio jedan video? Prvo, treba da pronađem ideju za video, nju tražim svaki dan po ceo dan i stalno zapisujem kada se bilo čega setim. Podešavam opremu za snimanje, što mi traje pola sata, međutim, ovo vreme mi je jako ključno zato što ako ne podesim dobro opremu, ako se desi neka greška u snimanju, ja moram sve iz početka da radim. Tako da snimanje koje mi recimo traje mi, ajde recimo sat do 3 sata, ukoliko dobro ne namestim opremu, pada mi vodu i moram iz početka. Video ne izbacam dok nisam skroz zadovoljan sa njim i dok mislim da nije perfektno.
Prebacivanje fajlova na računar i konvertovanje, u suštini to je spremanje za obradu tog videa i onda kreće editovanje, to je obrada videa. Šta je to? To je sečenje dosadnih delova. Najkraće rečeno, ubacivanje animacija, tranzicija i tako dalje. Onda ide renderovanje koje traje pola sata, uploadovanje, sređivanje deskripcije, smišljanje naslova i tako dalje. U suštini tu su sve još neke sitnice, pravljenje thumbnaila, da li neko od vas zna šta je thumbnail ovde? Da, u suštini, to vam je ona mala sličica pre nego što kliknete na video koja se pojavljuje. Sad ide odgovaranje na komentare, na poruke na stranici, na Instagram profilu. To kako kad imam vremena. I sad ovaj poslednji deo ovde je zapravo jedna stvar koju dosta ljudi ne zna da se mi youtuberi svakodnevno susrećemo, dakle, s tim stvarima. To su dopisivanja, dogovori sa sponzorima, pregovaranja o uslovima poslovanja, slanje dokumentaciji banci kako bi mogli da podignemo novac, trčanje u banku, stojanje u redu, kašljanje u školu nakon toga. I zaista ima dosta stvari koje publika ne zna, a mi zapravo radimo. Evo, na primjer, kada nam stigne neki proizvod od nekog sajta, mi moramo da pratimo kako se kreće, kako prelazi carine i sve to da bi i njima slali dokumentaciju da bi mogli da pređe carinu. Sad, kako tačno ja to zarađujem od YouTube-a i sada zašto ja sa ovolikim milionskim pregledima, kao što Radovan kaže, nemam dobre žene i dobrih kola, to je zato što je naše tržište u Srbiji, dakle moja publika se bazira u Srbiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini najviše, naši standardi mnogo niski. Imam prijatelja u Americi koji se bavi isto ovim, ima 3 puta manje pregleda i zarađuje od YouTube-a 1500 €, otprilike mesečno. Tako da ja te pare mesečno neću videti. Međutim, tu su da nas spasu i sad navade sponzori. Sponzori kako u Americi, tako i naši. Evo, ovde sam stavio neke od kompanija sa kojima sam ja radio, to su Discord, McDonald's, Wargaming, World of Tanks. Sad treba da pokrenem još jednu aktivaciju sa sokovima nekim našim, uglavnom neću još da pričam o tome. Ovde se dakle dobija od kompanija, od sponzora i dobija se od eventova. Šta su eventovi? Eventovi su događaji na koje smo mi pozvani da prisustvujemo, da se družimo sa fanovima, pratiocima, da se slikamo, da recimo testiramo neki računar, da igramo igrice i bude nam plaćeno, samo eto da se pojavimo na tom eventu. Sad, šta je vama potrebno da biste počeli da snimate na YouTube-u? Zapravo, mnogi se zaluđuju time da kupovinom skupe opreme zapravo vi kupujete i uspeh na YouTube-u, to nije tačno. Ja sam snimao tako što sam imao onaj mikrofon od slušalice što dobijete uz telefon, koju sam, znači stavio sam knjigu, Rubikovu kocku na njega i kroz Rubikovu kocku razdvojio je i stavio mikrofon i zaklopio. Bukvalno, to mi je bio onako početni mikrofon, kameru se koristio od telefona, dobro je što današnji telefoni imaju odlične kamere, zato što su mnogi poznati youtuberi potekli od telefona, to jest snimali su telefonima. Sad, koliko je teško zaista snimati na YouTube-u? Ovo je moja slika posle 3. snimanja jednog videa koji sam morao da izbacim baš taj dan, zato što sam imao, mislim, dogovor sa nije, pardon, izvinjavam se, ovo je moj video bio, GTA klip, snimam GTA, o tome ćemo malo kasnije. Ovde sam u područnjacima crvenih očiju, ovo sam snimao u 2 ujutru, nakon toga sam editovao jedno 3 sata, koliko ti lik je. Da, jedno 3 sata, završio sam u 5 ujutru ceo video, uploadovao ga i spremio ga sutra da ga objavim. Od 5 do 6 sam spavao i onda sam krenuo u školu, vratio se iz škole, legao u krevet i za malo nisam umro, međutim i da sam umro ne bi mi bilo žao, zato što je taj video za 24 sata dostigao 100.000 pregleda. Sad, kako izgleda taj moj video na kraju? Dakle, ovde vidite kako izgleda igrica, ja snimam, kao što sam rekao, GTA, snimam neke skrivene stvari u toj igrici i po tome se, ajde recimo, izdvajam od gomila drugih youtubera. Ovo sam inače ja, desno. Sada, želeo bih da vam predstavim nešto što je meni jako pomoglo, a to je pravilo od 5 sekundi. Sada neka dignu ruku svi koji su imali probleme, da su imali neku ideju, da su hteli da počnu sa nečim, da otvore svoj biznis, da krenu sa pravljenjem igrice, bilo čime, i nakon nekog vremena su rekli, a ne, možda to ipak nije dobra ideja. Koliko vas je imalo problem s tim? Ok, dosta, imali ste sigurno sve ideje.
sigurno svi ideje. Predstavit ću vam sada pravilo od 5 sekundi. 5 sekundi je potrebno mozgu da odreaguje na vašu ideju. Svaki put kada vi osmislite bilo šta, na primjer da priđemo onoj tamo devojci, imate tačno 5 sekundi da je priđete, inače nikad nećete prići. Zato što vaš mozak kreće tada da razmišlja, krene logički da razmišlja, aha, možda nije dobar moment, možda malo kasnije, možda ne sad, i onda zapravo nikad ni ne priđete devojci ili ne krenete vaš biznis koji bi bio vredan miliona. Eto, to bih htio da vam preporučim da ukoliko imate bilo kakvu ideju, odmah krenite, radite na njoj, apsolutno je nebitno šta, znači zapišite koncept na papir, napravite ime, smislite ime kompanije ili bilo šta drugo. Eto, to je to. Zdravo svima, ja sam Filip Jordanović, drugi sam razred i danas ću vam pričati o Photoshopu i kako sam ja sve to počeo da radim. Ne radim. Dakle, prvo šta je Photoshop? Photoshop je grafički alat i kompjuterski program ili softver koji se koristi za pravljanje i obrađivanje nekih slika, gifova, video zapisa i tako dalje. Od čega prvo početi? U mom slučaju, ja sam prvo počeo od pravljanja nekih logova. Prvi log, pošto ovaj sivi, bio za moj nekadaš YouTube kanal koji je nažalost propao. Šta da radim? Zvala se The Project i jako sam zadovoljan kako je ispala slika, jako stvarno nisam znao šta radim. Druga slika, ova dva sredna kanaka slika, je bila slika za moj telefon koji je kao služi neki background koji nisam znao šta da stavim. Naravno, mene smorio više da radim te neke logo i onda sam prešao nešto, da kažemo, malo teže slike, kao prije što vidite ovdje je neka panda i pa sam neka šuma. To se naziva double exposure, gde, kažemo, kombinujete dve slike u jednu. Sljedeća slika je slika Batmana i Jokera, naravno većina vas zna ko su Batman i Joker. Ovdje sam pokušao da ispojim, da kažemo, jednu osobu, ne znam samo zašto, ali nekako mi se sviđa kako izgleda. Sljedeći sloj... Ovo je jedna zanimljiva slika koja mi treba jedno 5 sati da razmislim kako ću napraviti. Uglavnom, unutar silice sam stavio provod i more koja je protuta i tako. Nekako mi je bilo zanimljivo. I posljednja slika. Ja sam ovo vraćao sliku jer još uvijek nije gotova i nalazim vremena da je završim. Ovo je neka slika koju sam u glavi nešto smislio, da nisam još završio, ali kasnije ću se potruditi malo bolje i naći malo gledati šta ću napraviti. I to ima neka pitanja. Znači nije napravna devojčica? Da. Ima još neko pitanje možda? Zovem se Filip Mrđanović i učenik sam drugog razreda. Danas ću vam predstaviti kako sam počeo sa programiranjem, šta me zainteresovalo i na kom sam trenutno nivou. Započeo sam sa HTML-om u 8. razredu i pošto mi je to išlo dobro, hteo sam da pređem na nešto malo naprednije i prešao sam na programiranje u Visual Studio u C#. I prvi ovaj program koji sam napravio je bio mnogo jednostavan, ali sam kasnije krenuo da pravim jednostavne igrice u C#. Prva igrica je bila Xox ili Tic-Tac-Toe. Za jednu igricu uglavnom potrebno je više stvari. Teksture, audio, animacija i sve to mora se isprogramira i onda optimizuje, jer mora sve raditi zajedno. Posle toga krenuo sam da radim u drugom razredu 2D igrice. Ovo je primjer jedne 2D igrice, još je u stanju razvijanja, tako da bit će gotova uskoro, nadamo se. Ne radim sam, imam još svoje prijatelji koji mi pomažu. Evo, na primjer, ovu igricu Xox sam radio sa mojim drugom Aleksom Vračević.
Ovo je jedan primjer 3D igrice koju sam započeo, još nema ni modela, ni teksture, ali i podsjećat će na kantere. Praktično, 3D igrice su veoma zanimljivije od 2D, pošto je mnogo veće iskustvo i sve više zahtevnije da se napravi 3D igrice, ali praktično zabavno. Ovo su dva youtubera koji su mi veoma mnogo pomogli da napravim prvo 2D igricu. Ovaj prvi youtuber je sve objasnio kako se to lepo radi, kako se spaja sve, programira, optimizuje i tako. A drugi youtuber, Jovan Vidi Jazza, tako se zove, on mi je pomogao da nacrtam svog prvog karaktera kog sam ubacio u svoju igricu i dalje se držim, iako znam dosta stvari, držim se njihovih kanala i dalje mi pomažu i u stanju sam razvoja, ali planovi za budućnost su da osnovim svoju kompaniju i praću igrice. To je to. Ima neko pitanja? Ćao svima, ja sam Luka Pikula i danas ću vam predstaviti moju igricu Scroller. Idemo u drugi razred. Dakle, ko je Enif Games? Enif Games je tim od dva čoveka, jedan sam dakle ja, a drugi je moj drug, a sada i kolega Luka Miduš. Mi zajedno radimo na našim projektima. Kako smo mi počeli da radimo zajedno, pa u septembru prošle godine smo otišli na piće zajedno i kako smo pričali, dotakli se teme igara i on je tada rekao da on radi u Unity već jednu godinu dana i da mu je zanimljivo. Ja sam htio da počnem s njim, on će da me uči, radit ćemo zajedno. Sada me taj kafić i petak već uvek, sad već postoji tradicija i svaki petak se dogovaramo, iznosimo nove ideje i postavljamo cilj, ako radimo na nekom projektu, da sledeće nedelje završimo neke ideje. Dakle, kako je nastala ova igrica, pa jedno petak večer, on je iznao ideju da napravimo to. Njemu je pala ideja tako što je, kako su mu stizale poruke na Fejsu, on je mišom izbegavao između njih. I predložio, ja sam rekao što da ne i krenuli smo. Radili smo dakle u Unity-u. Igrica je završena i možete naći na sajtu Kongregate. Zašto Kongregate? Zato što je on free, mi ništa ne možemo da izgubimo. Možemo da izbacimo, da vidimo da li se to ljudima sviđa ili ne, onda možemo čak i da nastavimo da radimo na toj igrici, ako je dobro prošlo. Takođe, ove godine smo i bili na Game Upu, to je za one koji ne znaju, sajam indie developera iz cele Srbije. Sad ću vam pokazati demo igrice. Dakle, ovo je glavni meni, tu možete izaberati šta ćete igrati, evo, Single mod. Dakle, cilj igrice je da ostanete što duže u igri, možete da izbegavate prepreke tako što idete gore dole, možete da usporite, ali tada trošite energiju i možete da ubrzate, onda da se poveća skor. Kao i možete da skupljate ove zvezdice, pomoću njih možete da customizujete vašeg lika i da menjate boju ovoga, kako se on kreće, koja ostaje na traku. Takođe imate i štit koji vas čuva od jedne prepreke, možete kao dobijate život. Evo ima i shop, u shopu možete da birate skin vašeg lika, tu smo dosta bacili, ima jedno 80 skinova. Raznih vrsta, zastave, vođe, mimovi, sve živo. I ubacili smo takođe i mod za dva igrača, jedan igra na levom delu tastature, drugi na desnom i oni se takmiče ko će duže da ostane u igri. To bi bilo to. Hvala vam. Pitanje neka.
idem u drugi razred Čuvarske gimnazije Smart i ispričat ću vam nešto o klasičnom i digitalnom crtanju i kako sam se sam ja počeo baviti nekom zanimljivom temom, barem meni zanimljivom, a to je striparstvo. Sada, kako započeti i kako sam ja sam započeo, pronašao sam prvo moj stil. Stilovi mogu biti različiti, a to su realni i klasičan stripski stil. Pored toga nalaze se i mnogi drugi. Zatim, drugi korak je vežbati crtanje ljudskog tela. Uglavnom to je najbolje crtati nekog kostura koji se nalazi u različitim pokretima, a pomoću tog kostura se posle mogu praviti različiti drugi likovi, a to su neka kao čudovišta, na primjer, roboti i tako dalje. I treće je naravno ideja. Sad, pošto sve počinje od same ideje, tu se pojavljuje dizajn likova i priča za taj neki strip koji radim. Dizajn likova može da bude svakako. To je neki čovek ili, na primjer, neki robot, a može da bude i neko čudovište. Ovo je dizajn za mog lika kog trenutno koristim u stripu. On imate neke osnovne karakteristike da se u vreme nosi kapuljaču, mršavlje i visok. Sad, sama priča, to je najteži deo, zato što se odmah, čim se počinje sa pisanjem, treba se znati već sam kraj. Sam lik i sredina priče će se dobivati kako se on kreće kroz tu njegovu avanturu. Također, u crtanju, u stvari smišljanju priče je isto najteže koji univerzum, da li je naučna fantastika ili klasična fantastika. Jednom mi se desilo da sam u naučnu fantastiku gde su svemirski brodovi i tako to slučajno ubacio zmajeve i elfove, koje nemam uopšte nikakve smisla. Sada, konačno je kombinovanje, koje mešavina samih crteža i teksta. Prve dve slike su strip na kome sam prvo počeo da radim, gde sam se počeo upoznati sa samim striparstvom, a druge dve slike je već ozbiljan strip na kome trenutno radim. To je sve, nekakva pitanja. Ne. Dobar dan svima, ja sam Andrej Gajić i idem u prvi razred Čuvarske gimnazije Smart i danas ću vam pričati o mojoj prvoj igri koju sam napravio, koja se zove Prizemni šut. Ako malo spoznamo s igrom, ovako što je jako zanimljivo kod ove igre, jeste da je igra napravljena u programu Visual Studio 2015, tako da nije napravljeno, tako nemojte očekujete da je to sada jedna profesionalna igra i već to igra je prosto jednostavna igra namijenjena za zabavu. Kako inspiracija? Pa neki bi rekli da sam neko možda kopirao, da sam igrao neku igru pa da sam tako napravio, ali u stvari ja sam inspiraciju dobio na času programiranja programskih jezika gde smo radili jedan projekat gde se prosto u svaki 2 sekunde jedna loptica pojavljivala i mi smo tu trebali da stisnemo i to je to i od toga je nastala jedna igra. Pomoć? Pa pomoć nisam imao. Sebi sam dao izazov da uradim ovaj projekat bez pomoći, tako da radio sam samostalno, nisam imao pomoć od moje profesorice Maje. I takođe, čak nisam ni na internetu tražio pomoć, već sam koristio znanje koje sam stekao od početka školske godine. Ako iskustvo, pa može se reći da sam stekao jedno iskustvo i to iskustvo da si pravljen igrice i stvarno nisam znao na šta se treba se obraća pažnju i sad se znam treba na izgled, na dizajn, da treba svi kodovi da budu ispravni i da prosto igra bude funkcionalna i da može čovjek da se zabavi.
I takođe, ima jedna naša narodna posljedica, sve se može kad se hoće, prosto ja sam tada napravim jednu igru i na kraju sam išao. Ovo su screenshote, znači ovo je meni kad se uđe u igru. Tu imate, to je opis igre i sad ćete vidjeti. Takođe možete izaberete kao neko practice, to je vežbanje i challenge, a upravo ovo je vežbanje gde, kao što vidite, imate ovog malog zatvorenika i kad kliknete start, on će početi da kao beži ispred zatvora i vidite njega trebate pogoditi, a u gornjem levom uglu vam izbacuje koliko ste puta pokušali da ga pogodite, koliko ste ga puta pogodili, koliko ste ga puta promašili, prosek baš, i imate rang, naravno bronza, srebro, zlato i master. I takođe možete birati brzinu, a kad odete na challenge, cilj vam je da ga pogodite 20 puta, a smijete samo 5 puta da promašite i prosto imate do donjem gde ste mogu živote. Ako promašite 5 puta, pisac će pokušati ponovno više sreći drugi put. Ako uspete, da, izbacit ćemo ovo polje što vidite u sredini, da piše i tu pišete svoje ime i vama na levoj strani će vam se upisati vaše ime i vreme koje se ostvari, tako da može više vas da igra. Tu igru i da upoređujete vaš rezultat, pa ćete se vidjeti ko je bolji, a ko loš. A ovo je ta igra, ali prosto sam koja može da se igra, to je link za igru i to je to. Da svi naši vredni i talentovani momci koji su se danas predstavili stanu ovde ispred vas. Još jednom da ih pozdravimo aplauzom i ako budete imali još neka pitanja, ostavite sad da samo još njih dvojica završi. Hvala vam puno na strpljenju, a mislim su bili jako zanimljivi. Izvolite vam. Dobar dan svima, ja sam Petro Bojanić. Ja sam Mihajlo Lukić. I idemo u prvi razred Smart gimnazije. I mi smo počeli da radimo našu igricu u programu koji se zove Unity. On je napravljen za 2D i 3D igrice i prilično se u njemu može napraviti igrica i sa nekim znanjem koje se stekne preko YouTube-a, preko njihovog sajta, pošto su ima jako dobar community, znači bukvalno ima puno stvari koje možete da naučite o njemu na internetu. Što se tiče naše igrice, igrica je samo neki mali projekat koji smo pokušali da vidimo kako će ispati taj kao space shooter. Do sada smo ubacili 3 svete u igricu, 2 playera na split screenu i poenta je da do cilja ili stignete prvi ili tako što ćete ubiti drugog lika, odnosno eliminisati ga, koji se kasnije spawnuje u nekom ledenom lavirintu iz kog mora da izađe, a prilično teško. Ovako, šta smo naučili tokom pravljenja samo ovog projekta, trenutno, to je više bio eksperiment projekat, znači nije bio napravljen da bi se dobilo nešto na kraju što ćemo da, na primjer, okačimo na neku platformu da bi se moglo igrati. Više je bilo da naučimo neke stvari od toga da bi kasnije mogli da napravimo neku bolju igricu. Ja sam naučio, tu mi je pomogao mi Ivan Francuski, na jednom predavanju ZX-om i kasnije nam ostaje pokazao nam malo neki advanced controls i kretanje playera i trigger i tako. S obzirom da sam ja dosta slabiji sa znanjem u Unity-u, ja sam naučio neku osnovniju stvar, a to je kontrolisanje lika u odnosu na prostor. To je čisto onako u odnosu na teren i drugog lika i samo kretanje. Planovi za budućnost, pa ja radim već u Unity-u, počet ću neki veći projekat sa prijateljima da radim i ako to bude ispalo dobro, onda ću nastaviti da to radim i posle srednje škole, a ako ne bude ništa od toga, onda ću vjerojatno posle fakulteta da radim u nekoj kompaniji kao što je Pixel.
A što se tiče mog plana, meni trenutno nije plan da budem neki game developer, osim ako igrice ne krenu kako treba. I za sada bih želeo posle srednje škole da odem vratno na FTN i postanem software developer. Hvala na pažnji. Ja vas molim da još jednu aplauzu pozdravimo sve ove reči. Ovo je prva u nizu IT tribina koja ćemo mi u budućnosti priređivati. Nadam se da će za svaku sledeću biti još više talenata, pošto znam i gledam ih, ima ovde još nekih. Očekujem vas na sledećeg puta. Imaćemo još gostujućih predavača iz novosadskih IT kompanija. Pozivam i naše osnivače da sledeći put dođete vi ovde i malo pomognete u nekim savjetima za ove mlade decu. Hvala vam puno i nadam se da je ovo bilo inspirativno i za vas. Da ćete vi, što kažu vaši drugari, započeti nešto svoje, možda neke svoje kompanije, neke svoje poslove. Videli ste ovde izuzetno uspešne, videli ste one koji počinju. Ništa nije strašno i ako prvi put omašite, važno je samo da verujete u sebe i da krenete i da sledite svoje snove. Hvala vam još jedan.